Jarči sud! Johnny, ajmo tu ceo, Johnny! Bravo! Spremi kick-off! Uspij na stranu. Ajde, Komandija!
Kiki ti! Kiki ti! Bravo, bravo! Ljudi, nema puštanja! Stvari nije Policej! Jedan mi je prošla, vidim se. Šta si rekao, ej? Na meni sogi, na meni sogi. Bravo, Dovovac. Gleda loptu, gleda loptu! Bravo! To sira. Ritmo! Pomoć tamo! Ajde, sam kraj! Gleda loptu! Sad lopta! Duro! Gol! Te uste, sam rekao sve na budu. Sad lopta!
Izvinjavam se. Ovdje je kod Kupere. Ne, u tomu se, znaš kad? Ja gledam. Kako? Veri, kaj će ti? Čekaj. Ajmo ovako. Ajmo napad! Bravo ti! Bravo! Bravo, bravo! Hvateš ga za glavu! Bravo, Mari! Linija! Ajmo napad! Ajmo! Alo, Ivaj! Veslaš! Veslaš! Ja! Slobode! Panđuro! Panđuro! Stojimo u ovom nebu! Nisi ga. Na mene neki fragdao! Na mene! Vanja! Pogledaj se, okreni se! Viri! Ej! Ali gledam on pas! Svići, Vanja! Otišla! Reši! Pusti! Pusti!
Čisti malo, Borise, čisti malo. Ajmo, Lašane! Idi! Napadi za lopte. Samba! Jako viri! Ajmo ti! Why are you standing there? Lanci gore, lanci gore. Damir, John, idi! Vamos! Sredina! Dosta, gotovo!
Tu, već ovo, evo. Sve tvoj gore. Keep up! Keep up! Bravo! Johnny! Ajmo, Johnny! Desme! To je dobro! Ajde, ti! Vreme, Dejane! To ne može veći od tebe! Koliko? 10. Bro. Yes, Mamile! Yes, man!
Bravo, ej! Ne stresaj! Bori se! Glava gori, idemo dalje. Odlično. Biro, već slabo ti može rašiti, čekaj liniju, Biro. Biro, ne rašiti, čekaj. Ajmo Janko! Trepaš! Sad! Ajmo! Stefane! Ajmo! Ajmo, Jako! Duro! Sek! Ajmo! Ajde! Sam! Treće! Bravo! Ate! Ajmo, još samo jedan dao! Još samo jedan! Ajde bre! Ajmo! Ajmo Šekšu! Ajde последний, sad ne sme! Ajmo! Dajte sad! Idemo! Ajmo! Ajmo Janko! Pas! Ajde! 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 Bravo, bre! Polovreme! Matija, bre! Ej! Ajmo! Ajmo Jako! Bravo! Bravo, Đuro! Daj loptu, jedan je lopta! Ide, daj! Ajmo! Hajde! Bravo, Gajo! Bravo, Gajo! Amine! Dole, tu ljudi, sve tu, dole! Ajmo bre, Jako bre! Viki! Ajmo! Ajmo, Đuri! Ajde! Bravo, linija! Ajmo ti! Ajmo, Johnny, ajmo, Johnny! Ajmo ti! Ajmo! Ajde, Johnny, ajde!
ruke! Deset! Bravo! Juri, goli, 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 Bravo Stefaneo, bravo Stefaneo! Bravo Viri! Ideme, ideme! Ne nasjedaj! Ako je kazao ponavlja se dao. Coach! Now it's open! Ajmo jako napad! Coach! Aleš, početi iza njega. Nudim, brate, polomi!
beži, beži! Beži! Hvataj! Ajmo, lanci! Sad! Daj malo njihovog mleka, bre! Luka Đurić za vas. Juri! Ne daj! Ne daj! Ne proliku! Jako ti! Samo jako! Ajde ti! Ajmo!
Слышь? Юрий, рукав положил. Pazi, možda je fejk! Ali možda! Šutira! Hajde bre! Do kraja! Hajde! Idemo bre! Ljudi, morate ove za pobjedu, ej! Danas, oni!
Đuro, drži kokainu, Đuro! Stefane! Vidi! Ajde, Đuro, bre! Desno! Bravo! Ej, sideline! Bajo! Stefane! Ajmo, Bajo! Ajde, Strvino! Ajde, bre! Ajde! Sad! Pazi ovdje! Ne sme! 10! Ne može, bre, cijel dan! Molim vas! Bajo! Idemo se loptu! Kada loptu! Otvana! Kada loptu! Ajde! 3! 4, stop! 3, 4, stop! Damo, desu, damo! Ajde, Bajo! Desu! Nekvar! Ajmo! Četvrti za 3! Voda, brzo! Ajde ti! 10! Sredina! Gora ga! Ajde sad! Ne ostaj Dejnut! Sad! Ne ostaj Dejnut! Ajde malo! Ajde svi! Jako bre!
Ja sam Matej Vukadinović, imam 17 godina, igram za Royal Crowns. Ova utakmica je baš bila neizbješna. Protivnik je stvarno bio savršen. Prošlu utakmicu su nas pobedili, ali dokazali smo da smo bolji. Pri kraju je bilo dosta tenzije, ali odbrana je uspjela da sve napole savlada i da uzme celu igru. To je to. Ja sam Đurić Luka iz Kraljeva, imam 17 godina. Danas smo odigrali polufinalnu utakmicu, pobedili smo uz jaki napor, protivnik je stvarno sjajan. Pravo polufinalna utakmica, greške male sitnice su odlučile u utakmici. Vreme nije bilo lako toliko kako izgleda, kiša pada. Stvarno lopta, em se nije videla zbog mraka, em je bila vlažna i mokra i nismo mogli da hvatamo. Ali sve u svemu pobedili smo i idemo u to finale. Čestitao bi protivniku na sjajno odigranom meču. To je to. Završeno je i polufinale Juniorske lige Srbije. Nažalost, nije se završilo u našu korist, kako smo mi očekivali. Od početka energija je bila 0. Šta da se radi? Momci, svaka čast za moje momke, znači volim ih najviše, znači svaka čast. Mogli smo i svi, znači pojedinac i svaki mogu da da mnogo više od sebe. Ali šta da se radi? Ovo će nam biti jedna lekcija. I to je to. Svaka čast momcima iz Kraljeva, stvarno jedna odlična utakmica. Mnogo su više želi ovu pobedu od nas, što je i presudilo. Jedan veliki pozdrav za naša 3 drugara, Pavla Jovanovića, Dušana Jarića i Miloša Vuletića, koji danas nisu mogli da dođe ovde s nama zbog povreda. To je to, hvala i njima. To je to. Pozdrav svima, moje ime je Dimitrij Nikolić, član sam Vukova. Evo nas večeras posle polufinala na Rakovici. Nažalost, izgubili smo od ekipe Kraljeva. Čestitke momcima, bilo je tesno celu utakmicu, prvo dobili su vodstvo, nakon toga smo ih mi jurili, stigli smo ih, na kraju su nas opet stigli, imali smo priliku da pobedimo utakmicu, ali nažalost otišao u njihovu korist. Ovo je poslednja juniorska moja, tako da dosta mladih momaka imamo sa obe strane, i sa strane Kraljeva i sa strane Vukova, tako da im želim da Vukovima da ovaj poraz bude lekcija za dalje, za mlađe kategorije, a i prisutnost na treningu uopšteno. A Kraljevu želim sreće u finalu. Pred ovu utakmicu jedan deo igrača nije baš verovao u mogućnost pobjede. Ne mogu da kažem, neki igrači jesu verovali. Razlog za to je pre svega zato što 3 startera, jedni od ključnih igrača, jedan safety, 2 linijaša, jedan linebacker, su se povredili. Nisu mogli da igraju. Polufinale, tenzije kakvu nosi takva utakmica, ako nemate 3 startera, ali evo ja sam baš sinoć na sastanku tima rekao timu da je to dobra prilika za nove momke koji nisu starteri, da sada odigraju celu utakmicu i da pokažu da vrede podjednako koliko i starteri i da, ja sam verovao zaista da oni to mogu da urade. Što su danas i dokazali. I samo još jedna stvar, danas sam obukao ovu Cincinnati Bengals jaknu, nikad u njoj nisam izgubio. Već poslednje 3 utakmice, onako traljavo, počinjemo mečeve i klinci moraju da shvate da ovaj sport od prvog momenta mora da se igra jako. Na kraju smo uspostavili neke napade, radili smo šta treba, imali smo pokušaj za pobedu, imali smo drive za pobedu, trošili smo vreme, kontrolisali smo sve što smo hteli, bukvalno je bilo sve na tacni, bilo nam je na izvolte i nismo uspeli. Nismo uspeli prethodnu utakmicu, imali smo 4 pokušaja da završimo i prethodni meč u regularnom delu, u produžetku, nismo tada, nismo ni ovde. Iskreno, ne mogu da kritikujem ni jednu ni drugu stranu lopte, bilo je propuštenih prilika, nisu se postavljali kako treba momci, to je nešto što vežbamo milion puta na treningu, imali smo false startove, to je disciplina, to je fokus, to je moment, takođe imali smo fumblove, loš snap ponovo, kad smo bili blizu crvene zone, to je nešto što ne sme da se dešava, to je blizu end zone, bili smo u crvenoj zoni i naravno opet smo imali probleme sa ekstra poenom koji smo promašili. I nakon svih tih gluposti, mi opet imamo šansu. Bez obzira što smo dozvolili quarterbacku kroz sredinu linije na draw da nam istrči 200 yardi bukvalno, odradili smo dovoljno dobar posao da budemo u utakmici. Ali, u ovom sportu mora da se igra drugačije, moraju momci da shvate, naročito ovi mladi, jer neki igraju u prvom timu i shvataju da mora svaki play da se igra jako, neki misle, ok, sledeći play, sledeća četvrtina, bit će sledeća utakmica, oni već su mislili o sledećoj utakmici.
Ne može tako. Kako Naučit ti će. se dopala ekipa Kraljeva, s obzirom da je to Dobar adjustment. rad koji nije univerzitetski, već nekoliko godina dobro rade sa mlađim kategorijama? Rade dobro, da, i momci su bili u prvoj utakmici ovde, su igrali, pa da kažem ovako, dajem im respekt za ono što su radili, znači mora da im čovjek da kredit kada je zasluženo, ali naš trčanje kroz sredinu potrebe za dve dužine terena 2 puta, to je napravilo razliku. To je big play koji ne sme da se desi, a desio se 2 puta. Naravno, to su naše greške, to je njihova zasluga, ali više ja verujem da je to naša greška. Nekako mi deluje da mora to defanzivno da se reši. Naravno, njima svaka čast, neka u finalu odigraju najbolje. Super je za Srbiju da jedan manji grad ima ekipu koja, eto, oni su u kadetskoj, išli do samog kraja, osvojili su kadetsku na proleće, sad u juniorskoj igri u finalu. Znači, to je dokaz da se klincima dobro radi. I nadam se da će biti više gradova koji će praviti ovu priču. Za nas je malo drugačije, jer nama većina ovih momaka izlazi iz kadetske, znači tek može da igra juniorsku sledeće godine ili da treniraju s prvim timom. Tako da je za njih jedan reality check. Hoćeš, nećeš, ćemo se bavimo ovim sportom do kraja ili da dižemo ruke i da gledamo NFL. Za Vukovu je šampionat ove godine, liga je završena, pa možeš generalno ovako da daš neku ocenu. Ima li nade za američki fudbal u Srbiji? Što se tiče seniora tekla? Pa je ovako, da li ima nade za američki fudbal u Srbiji? Ne. Znači, srozao se toliko da ne može da bude gore. Nema to, ova mlađa generacija, ne naša mlađa generacija, nego mlađa generacija svuda. Brutalna iskrenost. Pa, to je realnost. To je realnost, da je mlađa generacija takva da ne može da izdrži pritisak da iznese sport, ovaj sport. Viš koliko ih ima, svih timova. Znači, klinci su po 20-ak. Njih 20-ak različitih generacija da podignu sport na noge. Nema toga ništa, nas je bilo 100 pa smo jedva to odradili. Nas je bilo 50 na svakoj utakmici pa smo jedva to odradili. Znači, realnost je takva da, niko neće to promeniti, sport ide nizvodno i to onako vodopad. I jedan ogroman pad, a što se tiče klinaca, znaš kako, je da sumiramo ovu sezonu ujedno. Mislim da želja mora da bude mnogo veća. Vidi se veća želja ovih momaka koji nisu iz našeg grada. Znaš, to je neki moj utisak. Da Beograd, evo kako su se Orlovi skupili, 3 tima. Naši klinci u četvrtoj četvrtini počinju da igraju. A s druge strane vidim malo veću želju od Kragujevčana, Kraljevčana. Ok, Jagodina ni nema ekipu, da su se skupili, ali ok. Mislim da to mora, pre svega, to je u glavi, to mora se promeniti, da bi fudbal malo zaživeo u tim mlađim generacijama. Kadetska ide na proleće, ja zabune nemam predstavu da li će bude 5 timova za tu kadetsku. Ako bude 4 tima, to je besmisleno igrati. Jedino se igra da bi ovi momci imali kao neku predstavu, da nauče neke osnove, ali onako počinje sve to da deluje besmisleno.